Poštovani gledalci, dobroveče, dobro nam došli u još jedno izdanje emisije Negotin, moj grad. Pored zanimljivih tema, naravno da imamo i zanimljive goste, tako je sa nama večeras gospodin Boban Dimitrijević, predsednik fudbalskog kluba Hajduk Veljko iz Negotina. Bobane, dobro nam došli. Hvala na dobrodošlici i hvala na pozivu vaše televizije. Da počnemo od početka, kao što je inače red. Dakle, na početku je recimo priča o Hajduk Veljku. Da li nam možete reći kada je nastao taj fudbalski klub i kako se razvijao? Evo, ovako, fudbalski klub Hajduk Veljko datira iz 1919. godine i jedan je od najstarijih klubova na teritoriji čak bivše Jugoslavije. On ove godine slavi 102 godine postojanja. Tradicija kluba je znači velika, a mi kao nova uprava koju smo došli, mi smo to i samo nastavili njegove tekovine koje su do sada bile. Tako da smo ponosni na naš gradski klub koji toliko dugo egzistira. Inače, fudbalski klub, dakle, prolazi i kroz drugi svetski rat i stiže do današnjeg vremena. Puno dobrih igrača je prošlo kroz taj klub. Ko je, recimo, od nekih imena fudbalskih najpoznatiji, a potiče baš iz vašeg fudbalskog kluba, to jest našeg? Da. Kroz klub je prošlo mnogo generacija, mnogo i dece i odraslih fudbalera. Mnogo njih je igralo u tim saveznim rangovima, pa nabrojaću par njih koji su ostavili trag u tom našem tadašnjem jugoslovenskom fudbalu, pa kasnije i srpskom fudbalu. Naravno, uvek ono da nekoga ne ispustimo. Ne znam, ja sam malo gledao po našoj arhivi, od tamo drugog svetskog rata imamo nekog Mirka Grbića koji je nastupao za branio Boje Radničkog iz Niša, tada savezni rang, pa smo imali braću Biroljev, Stevana i Radeta koji su nastupali, jedan za Vojvodinu Spartak, jedan za Spartak, pa Spanulović, FK Radnički Niš, pa Paja Perić, Radnički Niš, Osijek, FK Bor. Pa u ovoj novije posle generaciji koju ja malo bolje pamtim, koji su nešto mlađi od mene, tu je bio Sandulović, Ofka Beograd, Drulić, Goran Drulić, poznati naš Negotinac koji je nastupao za Zvezdu, kasnije po Španiji, takođe za reprezentaciju, i sadašnji golman naše reprezentacije, Predrag Rajković, koji trenutno brani boje francuskog Remsa i nastupa kao prvi golman reprezentacije Srbije. Da li se zna, na primjer, evo, pomenuli smo Drulića i Rajkovića. Rajković živi sad u Francuskoj i tamo branio, tako? Da li je Drulić ostao u Španiji? Šta je se njim? Drulić je trenutno u Španiji, radi kao trener u nekom nižem rangu. Mislim da baš sad nešto polaže za profesionalnu licencu trenera, da će svoju karijeru tu sportsku da nastavi kao fudbalski trener, da se bavi dalje fudbalom, da aktivno učestvuje u tom fudbalu. Dok je pred Rajkovićem još uvijek vrlo uzbudljiva ta neka karijera, ja mu želim puno uspeha, jer je sad u planu da promeni u prvoj francuskoj ligi, ali već su naznake da će da promeni taj klub, da idemo dalje. Da li Drulić svraća u Negotin, da li ste ga videli skoro? Da, Drulić kao naš bivši igrač svraća. Prošle godine, eto, ta korona je donela mnogo loših stvari, ali donela i neku lepu stvar. On je probao tu s nama nekih 20-ak dana, tako da je jesenji deo priprema proveo, bio sa nama na terenu, rado je konkretno sa napadačima, jer on je bio napadač tokom svoje karijere i baš je on rado sa treninge sa napadačima, tako eto, jedna lep gest njegov i uvijek se vrlo rado odaziva i pomagao nam x puta u nekim situacijama kada smo imali vezano za neke probleme pri savezima i tako. Dosta ljudi ga zna, dosta on ljudi pozna i tako. Da li je pomagao samo savjetima ili malo i materijalno? Pa nismo. Uglavnom je to bilo ta neka savjetima, podrška, nekim poznanstvima i tako, da kažem. Koji su najveći dometi fudbalskog kluba Hajduk Veljko? Koji je recimo najviši rang u kome ste igrali? Pa najviši rang Hajduk Veljko uvijek je bio ta srpska liga. Nekada je ta jugoslovenska liga bila mnogo veće i ozbiljnije. Sada se nakon 6 godina pauze nekog zonaškog takmičenja Hajduk Veljko ponovo vraća u tu srpsku ligu. To je po rangiranju treći rang, treća liga. Treća liga. Da. Tako da, to su bili uglavnom neki vrhovi Hajduk Veljka. Jeste to gradski klub, on zaslužuje više, ali
budimo realni, Negutin nije neki toliko i veliki grad. Da biste proizveli veliki broj kvalitetnih igrača, treba da imate i veliki broj dece, a to je sad sve veći i veći problem u svim sportovima, ne samo u fudbalu. Bukvalno nemate, na mali broj dece nemate od čega da dobijete tako kvalitetne sportiste. Koliko primećujemo, u poslednje vreme više se igra fudbal na kompjuteru nego uživo. Da, taj kompjuter, telefoni i igrice su doprineli svemu tome, tako da se deca vrlo malo bave sportom uopšteno, znači ne fudbalom, ali uopšteno. Bukvalno na silu ih roditelji dovode da bi trenirali, što je po meni greška. E sad, tako su vremena nastupila, nadam se nekim promenama na bolje, naravno, da se deca bave sportom zbog njih, ne zbog nekih profesionalnih rezultata, ne zbog nekih uspeha, materijalnih dobitaka, nego zbog njih i prvenstva njihovog zdravlja. Kakvi su uslovi finansiranja? Da li ste zadovoljni obimom? Da li je potrebno više? Šta biste uradili da imate veće finansije? Kako kažu, para nikad dosta. Klub se finansira 90% iz opštinskog budžeta, pošto je to gradski klub, a jedan deo dobijamo od tako ljudi dobre volje, nekih sponzora, donacijama, ali to je jedan, da kažemo, manji deo. Mislim, svaka pomoć je dobrodošla kada vam neko od tih preduzetnika kupi majice za neku ekipu, neku opremu, sve je dobrodošlo. Sami smo svedoci, u principu sve je skupo, prevoz je skup, takmičenja, takse, ali nekako, da kažem, guramo još uvek, guramo, plivamo. Da li među seniorima koji su uspeli da se plasiraju u viši rang, osim domaćih fudbalera, ima i nekih sa strane? Ne mislim na van Srbije, nego van Negotina. U ovoj polusezoni imali smo 4 stranca, da kažem, koji nisu baš stalno igrali. Srce nemate. Ne. U jesenjem delu smo imali samo jednog momka. E sad, smatrali smo da je poželjno da se pojačamo, jer je bila teška i neizvesna borba do samog kraja ovog prvenstva. Cilj nam je bio svakako prvo mesto i morali smo da, išli smo logikom da se pojačamo i da povećamo taj fond igrača, što se pokazalo na kraju dobro, jer svedoci smo imamo ovog COVID-a, pa su povremeno bile neke povrede, pa smo imali povremeno ispadanje iz tima zbog COVID-a, kartona i svega toga, i onda je došlo do taj veći fond igrača i dao te neke rezultate da smo uvek imali ekipu da može da nastupi. Pomenuli smo COVID. Kako je on uticao na rad vaše kluba? Pa imali smo, kao i svi klubovi, imali smo tu pauzu prošle godine, prekid prvenstva. Odigrano su samo dva... A treniranje, da li se nastavio? Nije smelo, tad je totalno bio prekid. Totalni prekid. Koliko je trajao taj prekid? Pa mislim da je stadion bio zaključen 2 meseca, da nije bilo pristupa stadionu nikako. Posle toga su bile, dozvoljen je bio pristup, pa smo se mi pridržavali tih mera, bukvalno smo onda, ne znam, 15 igrača, 20 igrača se skidalo u 2 svlačionice da ne bi bili grupisani. Vodili smo računa da što manje dođe do nekog, ne daj Bože, za prenošenje te zaraze. Nismo imali mnogo ljudi van, ali je bilo neki koji su morali da idu u karantin, gde su članovi porodice bili pod COVID-om, tako da imali smo malo i sreće, pridržavali smo se mera, ali smo imali malo sreće. Je bilo zaraženih fudbalera? Bilo je par. Sa lakšim posledicama? Da, da. I to mislim da smo na jednoj utakmici prijateljskoj, u pripremnom periodu da smo zakačili, bili na jednoj prijateljskoj utakmici. Hvala Bogu, to se sve lepo završilo, svi su preležali živi, zdravi, pravi. Ali je bilo i neki koji su morali da provedu jedan period u karantinu, tako da su opet i oni bili van stroja, da kažem. Na kojim pozicijama ste se pojačali sa ovim strancima koje ste doveli? Od igrača koje smo doveli imali smo, znači, tog Mijajlovića koji je centarhaf, koji je već tu 3. godina za redom, da kažem, mi smo njega već, da kažem, i usvojili bili, da je to naše dete, da to više nije dete iz Kruševca. I 3 pojedinca koje smo doveli iz Bora. Pa jedan je bio neki polušpic, jedan u toj veznoj liniji i jedan levi spoljni, znači neki bek. Znači u golmanima ne oskudevamo? U golmanima i oskudevamo i ne oskudevamo. Sad imamo jednog mladog golmana Solešu sa 16 godina, Nada,
nova nada, znači golmanska, ali kod golmana mnogo treba da se radi. Golmani najviše treniraju da bi imali najmanje posla na utakmici. Tako da ima iz čega da se stvore i dobri golmani i dobri igrači, ali stvarno treba mnogo da se radi da bi se došlo do ovih velikih uspeha, kao što smo malo pre napomenuli, ovi naši neki prethodnici koji su ljudi ostavili veliki trag, što u Hajduk Veljku, što u tom nekom saveznom rangu, pa i reprezentaciji. Pojedini su nastupali za branili su boje reprezentacije. Ko je kapitan ekipe? Kapitan ekipe nam je Denis Đorđević, koji je upravo sad u zadnjem kolu i odigrao oproštajnu utakmicu. Tom prilikom smo mu uručili sat sa posvetom, koji je tu nastupao, bukvalno, on je sad čovjek u 35. godine, ne znam im reći da je nastupao, od 16. godine je bio prvotimac, nastupao je i umeđu vremenu branio boje u Zemunu, u budućnosti iz Doba Novaca, bogata neka igračka karijera i baš mi je tako, baš i meni srce puno, jer je svoju igračku karijeru okončao sa jednom proslavom titule i povratkom Hajduk Veljka u taj srpsko-ligaški krug. Inače, ko je bio najbolji golgeter ovoj sezoni? Najbolji golgeteri su nam bili Nikolić i Davidović. Sticam okolnosti, Davidović nam je bio i najbolji igrač, međutim, on se je napustio na polusezoni i prešao je da brani boje FK Timoka i Zaječara. I tamo je bio najbolji igrač, tako su mi bar rekli njihovi članovi uprave, da se pokazao kao najbolji igrač. Da napomenem, oni su rang više i oni su ponovo sad prvaci te Srpske lige Istok konkurišu za tu prvu ligu. Sad igraju neke baražne utakmice. To nas je mnogo slabilo iskreno. Kako ste zadovoljni odbranom? Mislim na bekove. Pa, ekipa je bila kompaktna. Znači, ceo tim je izborio ovo. Znači, nismo imali neke, da kažem, nedostatke u drugo. Sad se fudbal malo promenio, bukvalno svi igraju sve. Ne možda imate samo odbranu, samo srednju liniju neku. Bukvalno moraju svi da učestvuju. Sad je i golman bukvalno igrač, on dosta mora da dobro barata nogama. Ubrzo se fudbal, fudbal se brzo mnogo menja kao sport. Što se tiče mlađih generacija, kako ih vidite, da li ima šanse da one održe ovaj nivo fudbala koji sad imamo? Pa ovako, mi u klubu imamo 6 mlađih kategorija koje su ispod ovog seniorskog tima i imamo tih 6 trenera. Imamo priličan broj dece, znači svaka kategorija ima broj od 15 do 25 deteta, plus minus. Kategorije kadeta, pionira, mlađih pionira i petlića, one su čak i takmičari, imaju znači to redovnu ligu takmičarsku. Međutim, te mlađe kategorije, tamo petlića, pa ima neke generacije još mlađe, idu često po tim turnirima i tu smo gledali da što više možemo da ih, kažem, šaljamo na te turnire, jer tamo se oni afirmišu, tamo vide, tamo dolazi i ozbiljniji klubovi i tamo nekako oni to doživljavaju nekako na drugačiji način, te turnire. Tu se skupe deca bukvalno i od gore od Subotice, bukvalno do Vranja i znači stalno tu ima nekih noviteta, vidim da im to prije, ta druženja, pogotovo kad su ta druženja na 2 dana, 3 dana, evo sad je naša ekipa pionira, mlađih pionira, gostovala u Šidu, bila na nekom turniru 2 dana, bili su, mislim, 4. su bili tamo gde su bili prvoligaški neki ekipe. Tako da smo zadovoljni tim radom, ima tu nade, međutim, kao što sam vam rekao, fudbal traži mnogo odricanja, mnogo treniranja, da bi se postigli neki ozbiljni rezultati. Ko je spreman na to, na tu žrtvu, naravno, rezultat uglavnom nikad ne izostane. Može li neko ime istaći od tih mlađih generacija? Pa ne znam ja baš tačno te neke mlađe. Imamo tu trenutno u kadetskoj ekipi tog jednog malog Coleta, on je neko dete koga trenutno Zvezda prati, to znam. Znači, od ovih mlađih ja baš ne znam po prezimenu, ja ih znam čija su deca, prate ih ozbiljni klubovi. Međutim, oni još uvek ne mogu da se selektuju, kako bih rekao, da ih prati reprezentacija, da već ti selektori, instruktori njih prate. Oni njih znaju, ali oni još uvek nemaju neko takmičarsko. Dok je ovaj mali sad baš bio na nekoj selekciji u Pazovi, učestvuje, igrao za reprezentaciju Istočne Srbije, čini mi se. Koliko godina imaju najmlađi članovi kluba?
Pa sad se to mnogo ranije kreće sa tim, taj sport je krenuo baš, znači kreću bukvalno sa 5-6 godina, mislim da imamo 2014. i 2015. neku decu. Vrlo se rano kreće to. Sad tu, u tom prvom periodu, deca još uvek sebe traže. Tu vam ide malo i ono, ako celo odeljenje krene na fudbal, celo odeljenje na fudbal, posle menjamo, idemo svi na odbojku, ali još uvek se tu traže. I onda tu, u nekom tih prvih par godina, još uvek jure traže neki sport gde bi sebe našli. Nakon toga, već ko posle izdvoji kao talenat, tu možda malo i roditelji malo poguraju, treneri malo poguraju i to, tu već malo ide to neko izdvajanje dece za neke sportove. Ali vrlo, primetio sam da se vrlo rano kreće sa dok mi tad, ja kad sam kretao, nisi mogao pre petog razreda da se bukvalno upišeš u klub da treniraš. Tako da se promenilo sve vremena. Koje su kritične godine za fudbal? Pa po meni su kritične te tineđerske godine, negde tamo već od 13. 14. pa do neke 16. godine, tad su oni mladi i tebi probaju sve. Tad često se desi da vrlo talentovano dete jednostavno kaže preko noći od sutra više neću da igram. A do tad su ulagali i roditelji i mučili se i išao je po turnirima, sve to jednostavno kaže neću više. Taj period je najteži, tu trebaju da nastupe i roditelji, ali i pedagoški nastup tog trenera da proceni situaciju po meni i da ga tog trenutka malo nekako privoli da ne prekine skroz, da možda malo smanji tempom treniranja, ali da ostane aktivan, jer te pauze posle kod njih to prouzrokuje baš stagnaciju u napredovanju veliku. Imam informaciju da je u toku izrada neke knjige koja će da govori o vašem fudbalskom klubu. Dokle se stiglo, ko to piše, ko je angažovan? Knjiga je u planu bila za stogodišnicu kluba. Autor knjige je bivši novinar, sada penzioner, Boban Cvetković. Zbog ove sveukupne situacije sa COVID-om i svim tim knjiga kasni, knjiga bi trebala da bude promocija knjige u toku ove godine 21. septembra. Knjiga je vrlo obimna, ja sam imao prilike nešto dokumentacije da vidim, bit će vrlo obimna u A4 formatu sa ne znam koliko stotine hiljada slika, baš ozbiljno izdanje, obuhvaćeno je bukvalno začeci igranja fudbala, da kažem, u Negotinu, ne znam, na nekom polju tamo, u onom malom selu, kako se zvalo, gde su engleski vojnici prvi doneli neku krpenjaču i odatle krenulo, pa kako se bukvalno stadion selio sa teritorije na teritoriju Negotina i od kad je zvanično već prešao na ovom položaju gde je sad. Veliki broj, obuhvaćen je veliki broj igrača, mislim da je bio čak i neki Đokić koji je učestvovao u reprezentaciji Montevideo, posle toga bio 62. trener bio, znam da je i o njemu nešto pisano. Mnogo, mnogo arhive je skupljeno, što iz Niškog tog arhiva, iz Zaječarskog, iz ovog našeg. Biće baš ozbiljna, da kažem, knjiga i neka nagrada za stogodišnjicu postojanja takvog jednog kluba. Bobane, ja vam se zahvaljujem na gostovanju. Nadam se da ćete i drugi put biti naš gost sa nekim novim, lepim vestima. U svakom slučaju, hvala što ste došli. Hvala vam, poziv još jednom. Evo, posle ovog razgovora imat ćete priliku da pogledate našu redovnu rubriku Predstavljam ovu knjigu, a nakon toga sledeća gošća. Nema osobe na svetu koja ne zna priču o Ani Frank i njenom dnevniku. Ove nedelje predstavljamo vam izdanje o Ani koje možete naći na dečijem odeljenju Negotinske biblioteke. Prva knjiga je knjiga Sve o Ani u izdanju Kreativnog centra, koja prati Anin život od rođenja do smrti i pronalaska čuvenog dnevnika. Knjiga je prepuna fotografija i pomaže nam da makar na kratko zavirimo u svet u kome je Ana živela i nastradala. Druga knjiga je strip adaptacija dnevnika, koja nam na potpuno drugačiji način predstavlja jedan od najpoznatijih dnevnika na svetu. Obe knjige možete naći na dečijem odeljenju Negotinske biblioteke. I evo u nastavku emisije imamo našu dragu gošću. Sa nama je
gospođa Jovanka Stanojević, direktor Doma kulture u Negotinu. Jovanka, dobrodošli, ili Vanja, možda je to nekako prirodnije da vas zovem. Kažite mi, vi ste sada u ulozi direktora Doma kulture, kakva je situacija trenutno što se tiče neke post-covid varijante? Godine. Da. Hvala vama, Radenko, na pozivu i hvala televiziji Istok na pozivu, što znači da uvažavaju apsolutno sve ono što se dešava u Negotinu. Post-covid godina je, tako reći, godina koja ima refleksije svega onoga što se nije moglo da radi 2020. koju ćemo, verovatno, kao što kažu naši stari, zaboraviti što pre, bilo ne ponovilo se. Dakle, Dom kulture Stevan Mokranjac u Negotinu je ustanova sa veoma dugom tradicijom, polivalentni centar na koji se oslanjaju svi u gradu, ne samo zvanične forme, već i mnogo udruženja, obrazovne institucije i ustanove. Mi, nažalost, prošle godine veoma ambiciozan program i plan rada nismo uspeli da realizujemo iz praktičnog razloga što ste vi lepo rekli da je godina bila u znaku korone. Međutim, ono što veoma plaši jeste i početak ove, jer se nastavljaju neke priče. Ja bih iskreno volela da tu negde stavimo tačku i da krenemo sa ozbiljnim i ambicioznim programima, jer mi jesmo predvideli veoma bogat program, sadržajan program, uostalom to su naši sugrađani zaslužili i mi se uvek trudimo da budemo svima dostupni, da li onoj najmlađoj populaciji, da li ljudima koji vole dobar film, da li ljudima koji vole pozorišnu predstavu, dobru muzičku formu, likovnu umetnost, što je veoma bitno, ili naravno starija naša populacija koja je spletom nesrećnih okolnosti tokom proteklih godina možda ostala bez nekog adekvatnog obrazovanja. U našem centru za obrazovnu delatnost imamo mogućnosti da edukujemo ljude, naravno sve je prepušteno njima, mi se ne reklamiramo previše, ali sve u svemu gledamo da budemo na usluzi svima onima kojima smo potrebni. Šta sve spada u delokrug rada Doma kulture? Dakle, ako krenemo redom, ono što zanima ljude, to je pre svega amaterska delatnost. Zašto? Zato što mi pripadamo jednom području na istoku Srbije gde se veoma mnogo polaže i ceni i uvažava kulturni amaterizam. Tu bih mogla da kažem da smo neke tri tradicionalne manifestacije otprilike uvrstili u naše sadržaje, to su takozvani susreti sela, to je manifestacija koja opstaje uprkos svim problemima. A problemi su pre svega one prirode koja dotiče celu našu republiku, znači pad drastičan nataliteta i nedostatak mogućnosti da se podmlade redovi kulturno-umetničkih društava, kudovi koji ozbiljno rade. Dakle, susreti sela koji su do prošle godine okupljali između 7 i 10 kulturno-umetničkih društava amatera koji se prijave ispred svoje mesne zajednice za to nadmetanje u svirci, u muzici, u pevanju i to je na neki način prenošenje one kulturne baštine koju Istočna Srbija ima, hvala Bogu, mi je imamo. Krajinski običaj koji se obično dešavaju 19. odnosno 18. i 19. juna. To je manifestacija koja je prošle godine trebalo 47. put da se organizuje. Opet uz učešće kulturno-umetničkih društava, tamošnje osnovne škole u Štubiku, kulturno-umetničkog društva i Štubika i svih onih koji vole svoju tradiciju. A zapravo suština te priče jeste da se evocira datum 19. jun, dan kada je pre, ja mislim da je sada 214 godina bilo prošle godine, znači 215 godina kada je prvi put se združila srpska i ruska vojska i izvojevala pobedu nad daleko moćnijom Turskom, tako je, Štubik i Malajnica, čuvena bitka. I mi ćemo i ove godine, nadam se, bar jednodnevnom manifestacijom obeležiti taj veoma značajan datum iz naše istorije, jer on po svemu
jeste vredan i validan. I naravno u okviru tih amaterskih delatnosti imali smo i smotru recitatora pesniče Naroda mog i mogu da kažem da je Negotin jedan od retkih gradova koji poštuje standarde Saveza amatera Srbije i svih onih koji organizuju smotru već skoro 50 godina. To je nadmetanje u govoru poezije i to je dobro da mi u istočnoj Srbiji imamo jednu takvu manifestaciju koja neguje i promoviše govor poezije i govor mladih ljudi, jer imamo činjenicu da sve lošije pričamo, da sve lošije čitamo i da sve manje čitamo. Mi smo ove godine upravo pre 20 dana završili opštinsku i regionalnu smotru, naravno online. Imali smo žiri iz Zaječara i Beograda i mogu da kažem da smo imali dobre rezultate. Mladi su se pokazali, zahvaljujući svojim prosvetnim, svojim pedagozima i nastavnicima, dobre rezultate u skladu sa uslovima korone. Mislim da treba da budemo zadovoljni. Dakle, su bili takmičari iz Negotina? Takmičari su bili iz Negotina i imali smo dve prezentacije pred žirijem. Dakle, imali smo snimke najpre u okviru opštinske smotre, a dva dana kasnije i u okviru okružne smotre. Jer znate šta, Radenko, činjenica je da je sve manje interesovanja za govor poezije i da mi, nažalost, ostajemo usamljeni u našem Borskom okrugu kao grad koji želi da promoviše lepu izgovorenu reč i mi smo uvek imali podršku u Borskom centru za kulturu ove godine, ali ne treba nikome zameriti. Prosto godina je takva kakva jeste, haotična i dalje, na tragu je one koja nam je uništila kulturu, ne samo u Negotinu, nego i u čitavoj Srbiji, ali ono što je najbitnije, bitno je da čuvamo zdravlje ljudi. Koliko dugo već propada kultura u Negotinu? Pa, ne bih se složila sa vama i ne bih upotrebila tu reč propada, ali bih se apsolutno složila sa vama da imamo zatišje u kulturi, s obzirom da je prošle godine u martu proglašena to vanredno stanje, koje uopšte nije bilo za potcenjivanje. I onda je na tragu tog vanrednog stanja bila proglašena i vanredna situacija u opštini Negotin i mi smo stvarno imali neke uzlete u vidu oboljevanja od korone i morali smo da poštujemo, mi bismo radili, ali znate, zdravstvena struka je ipak imala svoje preporuke i mi smo ispoštovali sve ono što je nama rečeno iz praktičnog razloga što, znate, vi možete imati predstavu kad god i kako god, ali neke stvari ne možete da popravite ako je zdravlje ljudi ugroženo i bilo je veoma odgovorno i veoma pametno ispoštovati sve ono što kaže struka. Struka je govorila, ne, nemojte da se igrate, ipak je to veliki centar za kulturu, ipak je to zatvoreni prostor, sačekajmo neka bolja vremena. Nisam mislio na ovaj poslednji period za vreme korone. Mislio sam uopšte na jedan trend koji se dešava, znači, i u Srbiji i u svetu, znači sve manje čitanja, sve više nekih instant. Odlična percepcija, slažem se sa vama. Nisam očekivala da ćete se nadovezati na tu priču i moju rečenicu da je sve manje čitalaca među mlađom populacijom. Ali generalno, vi ste potpuno u pravu, kultura nekako počinje da biva sve više potisnuta, uzapećkuje, ali ono što mene raduje, kada je negotinska publika u pitanju, mi doista imamo ljubitelje pozorišne umetnosti, imamo ljubitelje likovne umetnosti, imamo ljubitelje koji jedva čekaju da počne naš bioskop ponovo da radi, sada već u prostoru. Ponovo radi bioskop. Da, to će biti objavljeno, da, i mislim da ćemo to time da se baš mnogo hvalimo. Ponovo radi bioskop u Negotinu, po drugi put, jer imali smo drugi prostor, sada će to biti u Negotinu, ali kultura definitivno jeste marginalizowana u Srbiji. I znate, veoma je bolno kada vi pratite vrhunske umetnike koji se nadmeću sa nekim nazovi umetnicima u nekoj pevačkoj industriji, u nekom turbo folku, i kad imate ono što Dom kulture po logici stvari neguje, a to je umetnička muzika, i kada vidite u kakvoj su situaciji ljudi koji se bave umetničkom muzikom i u kojoj su situaciji ljudi koji danas traže pomoć države kako bi opstali, a mi svi znamo šta je estrada, a šta je ozbiljna muzika. I ja sam veoma veliki skeptik kada je to u pitanju. Beograd se otvara, Beograd ima neke promocije, Beograd radi,
ali gradovi u unutrašnjosti još uvek grcaju i suočavaju se sa problemima, ali ja sam veoma ubeđena da ćemo dobrom programskom orijentacijom i dobrom promocijom programa koje planiramo da osmislimo i dovedemo i prikažemo Negotincima, uspeti da vratimo kulturu ponovo na veliku scenu Doma kultura, u naše galerije i na naše otvorene scene. I tome se iskreno radujem i nadam se da će doći neko drugo vreme da ovog leta malo prodiše. Kad se očekuje da počne da radi bioskop? Pa, znate, ja ne smem ništa sa garancijom da vam kažem, ali popušta se cela situacija vezana za COVID. Ja sam ubeđena da ćemo mi, posle svega što smo uradili protekle 2-3 godine, mi smo bili učesnici projekta Filmskog centra Srbije i uspešno smo završili digitalizaciju bioskopa Krajine. Prvo smo nabavili kinoprojektor koji je vredan više od 5 miliona dinara uz pomoć opštine Negotin kao nekoga ko mora da participira i bude garant svega toga. Mi smo nabavili i veliko platno projekciono. Dakle, sve je to povezano s tim što je trend u Srbiji sada da se svi krajevi u Srbiji digitalizuju, da imaju bioskope, jer su mnogi aplicirali. Mi samo čekamo i tu smo negde u redu da eventualno dođu ljudi koji će definitivno reći da nema opasnosti da vam zvuk bude loš ili da vam slika bude loša, ali imam utisak da ćemo kroz nekih možda, ajde da ne oročavam, ali i tu negde 20 do mesec dana, apsolutno biti u poziciji da u prostoru Doma kulture Stevan Mokranjac, dakle na velikoj sceni odgledavamo ili da budemo u poziciji da imamo projekcije velikih ostvarenja, jer distributerske kuće jesu stvarno agilne, ponuda je bogata i ja mislim da ćemo moći da se vratimo onim starim standardnim formatima, da poštujemo neke forme koje nam nameću distributeri u Srbiji. Koliko često će biti projekcije? Da li se planiraju matine, recimo, projekcije? Ja u ovom trenutku ne mogu da vam kažem taj podatak, ali iskreno verujem po dinamici koja je nekada bila zastupljena u zgradi i koja je, nažalost, zbog restitucije morala da bude vraćena starim vlasnicima, a sudeći po ponudi, ja mislim da ćemo mi imati bar po 4-5 projekcija nedeljno, u što iskreno verujem, i ovo je fantastična prilika da priređujemo u našem holu, jer je Dom kulture prosto vapi za publikom i ima dobar prostor, mislim da ćemo moći da priređujemo i matinea i da ćemo pre svega počev od onog najmlađeg uzrasta do starije populacije moći da projektujemo filmove za sve uzraste, od 7 do 77, a možda i mlađi. Likovna umetnost je jedina uspela nekako da se izbori sa koronom i dalje funkcionisala online, ili tako? Pa vi ste potpuno u pravu. Znate, mi imamo dve reprezentativne galerije uz onaj prostor koji karakteriše Dom kulture, koji ima 2500 kvadrata korisne površine. Galerije su nam bile manje više žive, ali opet usklađene sa onim što preporučuje struka. Mi smo umeđu vremenu imali nekoliko dobrih online izložbi. Jedna od takvih je bila našeg lokalnog, po mestu rođenja lokalnog, inače, apsolutno svetskog umetnika, Nedima Hadži Ahmetovića Mafe, koji je, zahvaljujući saradnji sa nama, formate manjih skulptura izložio u galeriji. Mogu da vam kažem da je to bilo veoma otpraćeno na ovim društvenim mrežama i da sam ja veoma zahvalna ne samo njemu, nego i svim umetnicima koji su se odazvali i prihvatili poziv da to pratimo kamerom i da eventualno prikažemo publici, jer broj klikova, mada je danas nepopularno po meni govoriti o tome ko je koliko puta kliknuo na određenu stvar, ipak nam živi i zahvaljujući našem uredniku likovnog programa koji je u kontaktima sa ljudima, evo već pripremamo i onu tradicionalnu letnju koloniju Eho muzike i ja se iskreno nadam da će i to biti otpraćeno na adekvatan način i ona će biti prilagođena uslovima, što je opet nešto što vredi pohvaliti u svakom slučaju. Na koji način ste promovisali tu online galeriju?
Preko društvenih mreža? Preko društvenih mreža, od uha do uha, preko prijatelja, znate... Kao nekad u dobra stara vremena. Jeste, znate, ono, znate, imat ćemo to i to i mogu da vam kažem da je interesovanje bilo solidno. Ne sumnjam uopšte. Da, mi, nažalost, vi sami znate, vi i ja smo, evo, iduće godine će biti 20 godina kako smo sarađivali u medijima koji, nažalost, više ne postoje, ali nekako je to tradicionalno lokalno informisanje drugačije funkcionisalo. Znate, niko nije gledao koliko puta će objaviti vest da neko izlaže u galeriji to i to, ili da će biti ta i ta projekcija, ili da će biti ta i ta i događaj. Danas je sve... projektno sufinansiranje i vi znate da je to mali problem, ali to nije ni do mene, ni do vas, to je sada nešto što je tako zamišljeno kao koncept koji garantuje demokratičnost u informisanju. Ja imam malo drugačije razmišljenje u tom pravcu, ali to je već tema koja zaslužuje poseban komentar. Ako je cilj bilo jeftinije informisanje, postignut je. Pa, znate šta, ne bih ja rekla da je informisanje jeftinije. Danas u odnosu na nekadašnje, borba za demokratiju i za demokratične medije je možda dobijena, ali iznosi koji lokalne samouprave izdvajaju za informisanje, ali ovoga puta ne za lokalno informisanje, već za informisanje mnogih medija koji apliciraju na konkursima za projektno sufinansiranje, je svojevrsni nonsens ponekada, jer ja vrlo uvažavam ljude koji su tu u našoj blizini, koji prihvataju naš način razmišljanja, ali ne prihvatam da recimo Negotin može da prati neko ko se nalazi na 200 km ili 300 km od Negotina, a zna se kako to ide i po kom principu. I ono što je najstrašnije je da u tim komisijama koji vrednuju određene projekte, uglavnom nisu ljudi koji pripadaju referentnim udruženjima, Udruženju novinara Srbije, Nezavisnom udruženju novinara Srbije, pa ako hoćete i ProUNS-u, ali su to sada neki, ajte vi me ispravite ako smatrate da ja grešim, ko su danas medijski stručnjaci, ko je ekspert za medije u Srbiji, ko je taj ko može da kaže da je ekspert da se bavi medijima. Dakle, ekspert po diplomi sam ja, eventualno. Ali ko je sad stekao to zvanje i znanje? I pritom vi imate medije u lokalu gde imate ljude koji su ispekli zanat i koji dan danas nemaju posla u svojoj struci, ali zato imate uvezene novinare, što je svojevrsni nonsens po meni. Ali opet kažem, to je moje mišljenje o kome bismo možda mogli da debatujemo na nekom drugom nivou i o nekom drugom okruženju. Neke delatnosti su propale ili su u jako teškoj situaciji, tako da je došlo do prekvalifikacije i danas praktično svi sve rade. Znači, ne bih se čudio da recimo neki bivši novinar dođe da me operiše na primjeru zdravstvenom centru. Pa ne, daj Bože, mislim, ne bih, mislim, toliko novinari su univerzalne neznalice. To je klasična floskula kojoj i svi pribegavaju. I znate, novinarstvo karakteriše jedna neverovatna priprema. Ako kažem da sam 35 godina provela u novinarstvu, a jedan događaj, nisam otišla da nisam pročitala bar rečenicu o onome ko organizuje događaj ili temi koja se eventualno nameće, stvarno, da ne grešim dušu, uvek je bilo tako. Danas imate ljude koji dolaze, nemaju pojma kako vam se zove predsednik opštine, nemaju pojma kako vam se zove, ako je to tema, predsednik opštine u jednom lokalu. Dakle, danas imate univerzalne, ali bukvalno univerzalne neznalice i ne daj Bože da nas neko operiše od tih neznalica, jer ja danas veoma mnogo sumnjam u novinarstvo i veoma sam razočarana onim što nam se dešava u čitavoj Srbiji i delim ljude na posvećene svom poslu i na onoj organizaciji u kojoj rade i gde stiču određenu zaradu i to je vredno poštovanje, znate. Biti istrajan danas u novinarstvu, to je velika stvar. Skoro su bili izbori u Udruženju novinara Srbije. Vi ste bili prisutni. Kakav je vaš komentar? Pa, 7 meseci je trajala tortura u odnosu na neke članove uprave, takozvanih, naš 40 je u prethodnoj upravi bilo, inače to je telo koje broji toliko ljudi.
Mi nismo imali tu čast i zadovoljstvo da bivši predsednik Udruženja novinara Srbije sazove ni upravu sa 20-ak ljudi, jer se zna da je to otprilike neki maksimum broja ljudi koliko nas dođe na tu upravu i ko je najpedantniji, najpedantniji su ljudi iz unutrašnjosti. Stvorena je fama da mi tamo nešto dobijemo. Ne, ti dobiješ refundaciju za kartu ako ideš busom. Veoma retko je omogućeno da jedan čovek ide kolima do Beograda. Znači, nikakve beneficije, da se odmah razumemo. Dobija se polovina dnevnici i tako dalje, ali je to satanizovano u medijima od strane bivšeg rukovodstva. Ja sam veoma srećna što sam bila na toj sednici i na toj izbornoj skupštini, iako sam se veoma mnogo plašila korone. Nismo imali 7 meseci upravu sa 20 ljudi, ali je zato bivše rukovodstvo napravilo priču sa 600 ljudi u hotelu Jugoslavija. Ne mogu da vam ispričam o tom utisku. Za mene je sve ono što se dogodilo toga dana i dalje prosto na granici velikog iznenađenja i ja sam veoma srećna što je pobedila takozvana po njima struja Živojina Rakočevića, jednog izuzetnog čoveka iz Gračanice koji jeste na poziciji direktora Doma kulture u Gračanici, ali koji je pre svega jedan izuzetan novinar, kolumnista politike, koji je pretrpeo mnogo što šta i u medijima i u onim užim krugovima. I evo, sada Istočna Srbija ima 2 predstavnika, eto i to se dogodilo, da sam ja nastavila kontinuitet u upravi i da smo dobili još jednu novinarku koja će zastupati interese ovoga kraja i ovog dela Istočne Srbije, to je koleginica Darinka Mihajlović iz Medija u Zaječaru i ja verujem da će ona veoma dobro nastaviti taj put, jer moja borba je svojevremeno bila borba kada je bila privatizacija medija i tu sam ostala gde jesam, ali sve u svemu mislim da će doći bolji dan i za novinare i medije u Srbiji. Mokranjčevi dani su centralna manifestacija u Negotinu, simbol Negotina, kad neko pomene Negotinu, odmah je to glavna asocijacija. Kakva je situacija po tom pitanju, šta možemo očekivati ove godine? Ja se iskreno nadam i mi već radimo uveliko na konceptu programa Mokranjčevih dana ove godine, 55-ih, s obzirom da, pretpostavljam da niste baš direktno pitali, ali mi smo prošle godine, zahvaljujući tim preporukama struke, 2 puta odlagali i na kraju nismo ni održali 55. festival. Ove godine od 11. do 17. septembra Negotin bi trebalo, i ja sam ubeđena da hoće, da prihvati brojne goste, učesnike festivala. Sredstva su, da se razumemo, obezbeđena bila i prošle godine, obezbeđena su i ove godine. To nije bio kamen spoticanja. Pre svega je kamen spoticanja bila korona. U zatvorenom prostoru se najčešće održavaju naši programi. O koncepciji festivala ćete biti informisani na vreme. Ono što je bitno, ostajemo pri apsolutnim stožerima ovog muzičkog umetničkog festivala. Dakle, napevavanje horova, ima horova koji su veoma zainteresovani da budu naši gosti ove godine. Koncert pobednika, nećemo reći, prošlogodišnjeg festivala, jer ga nije bilo, ali imamo tu u rezervi neke horove koji će biti profesionalni horovi. Imaćemo musical ili neku formu muzičkog dešavanja sa veoma referentnim pozorištem iz Beograda. Imaćemo sve ono što čini festival festivalom i mislim da će tek biti prilike da o tome pričamo u nadi, u stvarno velikoj nadi, da ove godine iznenađenja, bar u tom periodu što se korone tiče, neće biti i da će naše izvođačke scene oživeti i da ćemo imati stvarno reprezentativan festival 55. po redu u Negotinu, koji će okupiti stvarno sve one koji predstavljaju ime u svetu umetničke muzike. Možda je mogao da se izvede prošle godine festival kao neke fudbalske utakmice bez publike? Pa, znate kako, mi smo već bili pokrenuli mašineriju i ja verujem da je to bilo moguće, ali je prosto... Šalim se, stvarno. Ne, prosto je, ne, vi ste potpuno pravu kada kažete da je moglo nešto online da se odradi, ali ovo je već druga forma festivala, to nisu programi koje smo zamislili vi i ja, pa sada vodimo polemiku sa gradskim ocima ili sa epidemiolozima, da li ćemo moći da odradimo sa 20 ljudi u publici ili ne. Ovo je sve nešto što traje, znate, ako bude, mi već počinjemo, pripreme festivala su već počele.
Dakle, mi narednih 60-ak dana apsolutno živimo za festival. To znači da mi pokrećemo i procedure koje su administrativno jako spore i jako glomazne, jer tu treba misliti na prevoz, na smeštaj, na svašta nešto, tako da sam ubeđena da ćemo uspeti da odradimo ovu sezonu na način na koji smo mi planirali. Šalio sam se malo pre, ne mogu da zamislimo Krančeve dane online, znači to nije to. Pa, znate kako, neki ljudi koji su bili zagovornici te priče da bismo mogli da radimo bez publike, dogodilo se sledeće, da ti isti profesionalci u umetničkoj muzici kažu, znate, grešna nam duša, ali to definitivno bez publike nije ličilo na priču koju je izneo neki tamo. To bi bile Mokrančeve noći. Definitivno to ne bi bilo to. Kad smo pomenuli Mokranjca, vi imate jedan list koji izdajete, godišnjak, zove se baš Mokranjac. Da. Šta ćete nam reći po tom pitanju? Pa evo, ja sam donela jedan primjerak, veoma svež. Mokranjac je časopis godišnjak, u pravu ste, i šta on predstavlja? On predstavlja jedan sublimat Mokranjčevih dana po izboru našeg selektora festivala. Inače, selektor festivala je već drugu godinu za redom profesor dr. Sonja Marinković, muzikolog sa svojim timom. Mi definitivno tu tradiciju nismo hteli da prekinemo, iako nije bilo festivala. Mi smo sa nekim naučnim radovima izbacili ovo izdanje koje možda po boji deluje, ali liči malo na godinu koja je ostala za nama. Ima prelepih tekstova, veoma, veoma kredibilnih umetnika. Nažalost, obeležili smo i odlazak nekih sjajnih umetnika koji su gradili svoj život i karijeru, poput Darinke Matić-Marović, koja je napustila životnu i radnu scenu prošle godine. Ali hoću da vam kažem da smo prosto morali da odužimo dug svim onima koji računaju na Mokranjce, i mi ćemo ovaj časopis promovisati čim pre. Vrlo ružna kombinacija, čim pre, ali ćemo ga promovisati, ja mislim, možda i na Mokranjčevim danima, jer je ovaj časopis zbog kontinuiteta koji ima zaslužio da mu se odužimo na pravi način. Što očekujete u budućnosti da će dobro da se desi po pitanju kulture u Negotinu? Uz sluh ljudi koji bi mogli da nam pomognu, a Ministarstvo kulture i informisanja je prošle godine imalo sluha da nam u godini kada ništa nismo radili, mi smo radili scenu. Dakle, posle 95. godine mi smo prvi put izvođačku scenu kompletno zamenili infrastrukturnom nekom drugom, koja bi trebalo da sada odgovara svim standardima izvođačkim u Srbiji. Ove godine na konkursu Gradovi u fokusu Ministarstva kulture i informisanja, sva sreća te smo i prošle godine uradili predmer i predračun za zamenu toaleta u Domu kulture. Zamenit ćemo jedan svetlarnik, dobili smo ta sredstva i ja se nadam da će jul mesec biti mesec kada će se raditi svom snagom, i tada ćemo da malo našu zgradu osvežimo, da je prilagodimo uslovima veoma, veoma, veoma probirljive publike i veoma kritički nastrojenih Negotinaca koji znaju da kažu šta misle. A kada je kultura u pitanju, ja mislim da ne treba da brinemo, zato što imamo i veliki broj udruženja, imamo veliki broj pojedinaca, imamo veliki broj ljudi koji dobro misle kulturi i koji se nalaze u kulturi, i zajedno sa nama mislim da ćemo moći da gradimo jednu apsolutno lepu priču, jer kultura apsolutno zaslužuje prioritet u svim našim razmišljenjima i u svim našim delovanjima. Ja sam optimista. Ja sam takođe optimista kad vas vidim na toj poziciji direktora Doma kulture. Želim da vam se zahvalim na ovom gostovanju i da vam poželim puno uspeha u daljem radu. Ja se vama zahvaljujem. Ja sam nekako u ovim danima kada želim da prethodne praznike i Spasovdan čestitam gradu Negotinu i svima onima koji su našli mogućnosti da naprave dobru priču i u vezi ove tradicionalne slave grada Negotina koja je obnovljena pre 20 godina, i da se zahvalim i televiziji Istok na gostovanju i na šansi da eventualno progovorimo o nekim stvarima koje tište kako
nas u kulturi, tako i sve one koji žive od kulture i one koji vole da dišu kulturu i da uživaju u njoj. Hvala vam. Moj gost je bila Jovanka Vanja Stanojević, dugogodišnji novinar, moja draga koleginica, a mi se vidimo iduće subote opet u istom terminu, 21 sat. Hvala vam.